Drugom ovogodišnjom akcijom Saveta za bezbednost saobraćaja grada Pirota nastavlja darivanje naših najmlađih sugrađana kroz podelu besplatnih autosedišta, koja su jedan od ključnih elemenata sigurne vožnje dece. U prvoj akciji za decu rođenu od 1. januara do 31. marta podeljeno je 100 autosedišta, a ovom prilikom 82. Lepa slika zabeležena ovom prilikom. Porodice sa jednim, dvoje i čak četvoro i više dece. Danas ste došli po sedište sa suprugom. Koja je ćerka po redu? Rekao ste sve su devojčice. Četvrta. Je li prvi put dobijete ovu vrstu pomoći? Da, prvi put. Koliko ovo znači za kućni budžet? Četvoro dece nije lako danas čuvati. Teško i sa jednim, a Boga mi srče. Pa znači, ne mogu da kažem da ne, ali još uvek nisam položio, tako da mi toliko i nije potrebno, ali nadam se da ću da položim uskoro. Miljane, vi imate dva sina, koliko se razumijem. Tako, imam dva sina, jednog 7 godina i jednog 40 dana. Danas, eto, jedna lepa akcija gradske uprave, koliko ovo znači za kućni budžet i koliko je u stvari podrška porodicama sa decom? Jeste, zahvalan sam opštini Pirota i znači nam jako ova podrška i svaka druga. Podaci pokazuju da su deca najranjivija kategorija učesnika u saobraćaju, te njihovoj bezbednosti u vožnji neophodno posvetiti posebnu pažnju, kaže za televiziju Pirot Milena Dimitrijević, predsjednica Saveta za bezbednost saobraćaja grada Pirota. Pri prvom akciju autosedišta je donirala kompanija Tigar Tires, a ova autosedišta su sada nabavljena po našem programu Saveta za bezbednost saobraćaja grada Pirota, gde smo mi opredelili sredstva, tako da ćemo ovaj put podeliti, znači, ova sedišta i negde nam je u planu da bude još ovakvih akcija do kraja godine i trudit ćemo se, a nadam se da će nam u tome pomoći i dobri ljudi i odgovorne kompanije, da prikupimo što više sredstava i da praktično svaka novorođena beba ove godine dobije dečje sedište. Dimitrijević dodaje da je ovo i populaciona mera kojom teže da pomognu mladim bračnim parovima u našem gradu. Nama je u interesu i borimo se zato da imamo što više novorođene dece, da grad Pirot bude grad mladih, grad dece, jer stvarno ima uslova za to. Trudimo se maksimalno koliko možemo da obezbedimo da to bude dobro mesto za život, ali nam trebaju mladi, trebaju nam deca i radit ćemo sve, jel tako, da mladi ostaju ovde i da ovde formiraju svoje porodice. Ovo jeste i značajna populaciona mera i svakako znači ovim mladim porodicama u rasterećenju kućnog budžeta. U sklopu akcije organizovano je i predavanje prisutnim roditeljima o pravilnom načinu korišćenja autosedišta za bebe i decu.